Dobro mi došli. Ovo je kanal Radolina Recepti. Ja sam Rajka Radolina i danas ću za vas da pravim jednu vegansku poslasticu. U daljem videu vidite kako sam ja to napravila. I ako se niste prijavili još na moj kanal, učinite to sada jer vaše malo meni znači mnogo. Dobar dan dragi moji. Evo danas jedna brza poslastica. Vidjet ćete za koliko vremena se napravi. Sad počinjemo i da vidimo koliko će nam trebati. Otprilike možda 2-3 minuta, ne više. Ovako samo da vam kažem, za ovo mi je potrebno, kao što vidite ovdje ima šlag sana, vegan. Znači skroz je vegan, mislim da vidite. Ovdje imam rižin sirup. Znači ovo je jelo za dijabetičare, jako dobro, zato što su ove kiselkaste, znači nemaju toliko šećera u sebi. Ovo su maline i kupine kao što vidite. Ja sam oprala i ocedila. Potrebno je jedan ovaj vanilin bourbon, možete onaj ekstrat, možete da stavite šta god hoćete. Ja sad trenutno imam u kući samo ovo pa ću to da stavim. I potrebna je postna ili vegan čokolada. Ovu sam kupila sad kad sam bila u Crnoj Gori, pošto ne znam, naišla sam na nju, inače nisam prije mogla ni da nađem ovako dobre čokolade. Ova je jako dobra, em je postna, em je dobra. Postna znači vegan. E sad idemo, šta najprije radimo? Najprije ćemo da izmutimo ovaj šlag. Vidjet ćete kako je brzo. Izmutimo šlag i onda ću vam pokazati dalje šta ide. Evo kao što vidite ja sam šlag skroz izmutila i da ne bi još skroz do kraja, ja ću da dodam sad odmah ovdje ovu bourbon vanilu. Vi znate da je bourbon vanila malo tamnija pa će ispasti i ovaj šlag malo tamniji. Evo ovako. Stavit ću cijelo ovo pakovanje tako da dobije lepši ukus. I idemo dalje da mutimo. Evo kad smo ismutili šlag kao što vidite sa ovim vanilin bourbon vanila, onda dodajemo tu malo ovog rižinog sirupa, znači to je samo zaslađivač, mada i ovaj vanilin isto pazite pošto i on isto već dosta sladak, da ne bi previše. Evo ovako, dodat ćemo još tu znači rižin sirup, ako nemate to može onaj agavin sirup, može med, može bilo šta, znači nebitno. I sad ćemo tu ovu čokoladu, ja vam neću pisati meru za čokoladu, pošto otprilike to stavite koliko vi hoćete. I ako želite naravno, možete vi bez čokolade. I sad ćemo samo da izribamo na ovaj krupni, evo vidite ovako da ispadne malo na ovaj krupni, tako da ispadne onako malo da se bolje vidi i šta ja znam. Evo ovako. E sad da vam kažem isto ovdje u ovu masu, ja vam dajem samo ideju, možete da dodate malo i kokosovog onog čipsa ili kokosovog brašna. Znači zavisi kako vi volite, mogu i ja da dodam, mislim mogla sam da dodam, ali mogu i ovo, i bez toga. Vidjet ću još, razmislit ću još kakav je ukus pa možda i dodam. Samo malo da je, znači ovo još izrendam ovdje. Evo ovako. Dosta je već, stavite ove dve pločice, pa ću još odozgo još malo da ukrasim na vrhu. Sad ću ovako da promešam, da vidim kako to izgleda. Stavit ću ja još čokolade, samo da vidim kakav je. Dovoljno je slatko. E sad samo dodat ću ja još malo kokosovog brašna, samo malko. Evo, pošto nemam kokosovog brašna, našla sam ovaj kokosov čips, ali dobro, nebitno. Znači može to. Pošto se kokos i čokolada slažu, to znate sami. E tako, znači po potrebi. Ne morate sad vidjeti ono koliko sam ja stavila. I evo ga. Sada šta radimo? Sada u čaše ovako slažemo. Najprije stavimo dole šlag i sa čokoladom znači i onda dodajemo voće. Evo ovako, dodajete. Možete vi imati bilo koje vrste voća, ali eto ja vam kažem ovo je mnogo zdravije, pa bilo bi bolje da stavite ovo. I onda opet stavimo ovako, red ovoga, pa onda opet to. Ja sad nisam pravila puno pošto smo ja i Saša sami kući, moji ovi mladi su otišli na godišnji odmor, pa evo samo za nas. Evo ovako. Tako, vidite kako je lepo.
Dodamo još odozgo, isto voća. Tako. I sad ovdje stavimo još izrednamo malo čokolade. Znači sami sebi pravite da vam bude lijepo. Evo ovako. Izrendamo odozgo malo, sad će meni malo da ispada. Ali nema veze. Evo ga. Super. Možete vi da seckate ovu čokoladu, možete kako god vi hoćete. Evo. Ja, što mi ispada na sve strane. Evo ga. Vidite kako lijepo izgleda. Možete da stavite još i odozgo još malo ove šlaksane. I onda opet čokolade odozgo. Evo ga. I sad ovo kako napravimo, stavimo naravno u frižider i vidite koji imamo dezert. Brzi dezert, nije jako sladak, vidjeli ste sami. Vi stavite znači po vašoj želji više voća, više čokolade, više kokosa, svašta nešto stavite. Eto kad sam spomenula kokos, može i kokos još odozgo malo da se doda. Sve po vašoj želji, imamo brzi dezert. Može i ovako isto stavite šlaksanu, pa stavite opet čokolade malo, pa onda stavite opet voće. Može i tako, znači vi slažete kako vi želite. Sad opet stavimo znači sanu ili pavlaku. Evo tako. I onda opet stavimo čokoladu. Znači slažete i radite kako vi želite. Stvarno to je totalno nebitno. Znači opet sad stavimo voće. Ova druga malo bogatija. Izvinjavam se zbog ovog nereda na stolu, ali bože moj, kad se nešto radi mora biti ovako. Stavimo opet malo čokolade. Možete vi čokoladu isto da ovako da isečete samo na kockice, ne znam, možda sam već rekla. To je totalno nebitno. Ja što više ovo stresa, ovo sve okolo više ispada, ja bože, ja sam smotana. E tako, sad još malo dodam ove šlaksane. Tako. I jednu voćkicu. Evo ga. Eto ga, dragi moji. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako vam se dopao, onda možete da mi lajkujete, da mi komentarišete. Ako vam se nije dopao, možete da dislajkujete. I eto, to će biti samo još jedan znak da bi ja krenula još čvršće i jače i bolje. Eto tako. Ljubim vas puno i pozivam do sljedećeg videa. Nadam se da vam se stvarno sviđa. Pogledajte kako lijepo izgleda. Vidite ovo. Super je. Eto, izvinjavam se na ovom neredu, ali znate sami, vidjeli ste kako pravim, to mora tako da ispadne. Eto, do sljedećeg puta. Ćao! Ćao, ćao!